kako bi označili najmaternije Nišlike? Ćao, mili. Evo pa, evo tu sam, moj Niš. Pa šta ste očekivali, spektakl u Nišu moje najbolje prijateljice Dragane, jer se družimo 33 godine, žena koja je balkanska zvezda. I šta očekuješ, da ne dođe Maja Nišlika? Pa ne može, bre. Šta je spremila Maja za večeras? Pa sve moje najveće hitove. Varali me, uzmi me, ako veruješ Dragane, i naravno ide šlep 5 metara sa mnom, bit ću filmska diva. A vidio sam leđa gola. Tako je, hvala mojoj Gagi, jer Gaga je stvarno balkanska zvezda. Žena koja me voli godinama, mi se volimo i poštujemo, od uvek smo najbolje prijateljice i meni je čast da sam na Draganinom koncertu kao specijalna zvezda, odnosno gost večeri, a Gaga je naša carica i stvarno je mnogo volim. Znači, toliko uživam, večeras ću odgledati koncert jer sve Draganine pesme pevam na nastupu. Puno mi je srce. Hoće li večeras biti neki suza ili samo veselje? Biće i suza i svega, mi smo se već isplakale kad smo se videle. Vidi, Gaga je naša carica, velika balkanska zvezda, ali meni je stvarno bilo puno srce, jer prvo ja sam Nišlika, drugo pevati pred 20.000 ljudi, puno i kali čaja. Evo vidite, 35 minuta, svi viču Gago, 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 znači Gaga je legenda. Drugo, stvarno kad je vidim, svaki put se obradujem, jer ona je toliko skromna, one žene iz naroda, normalna, obično jedna žena u stvari sve zvezde. Znači, Gaga je Gaga, nema, znaš ono, kad kažeš koje su zvezde, Gaga, Dragana Mirković, pa 10 mesta ispod, nemaš niko da mi je glumi ludilo. Uvek sam rekla, jedina zvezda u hollywoodskom stilu, koja živi hollywoodski, koja ima svoje privatne avione, koja ima, ne znam, ima svoje, znači, ajde što ima, ne znam, ceo vozni park najlepših automobila, kad god nešto treba da se snimi neki dobar spot ili nešto za film, ja većem Gago, ajde pomagaj, pomozi. Tako da Gaga je toliko dobro. Ja kažem, Ljubavi, pa kad ću da te vidim? E, idi do DM sata, uradi svoj show program, snimi sve pesme, da slušaju tvoje... Ma, mislim, da slušaju tvoje hitove. Ja kažem, Gago, a šta ću da pevam? Pa svoje pesme, one varali me svi, ako veruješ, Dragane, uzmi mi. Znači, ona meni bira i zabere repertoar. Ona zaista je žena koja stvarno je upućena u karijeru svakog od nas. Drugo, mene voli privatno, jer moj Marko Nikulić, rođeni brat koji živi u Beču, je Gagi isproducirao i skomponovao više od 5, 6, 7 pesama. Gaga je radila dugo s njim. Velika je čast biti na spektaklu Dragane Mirković. Ljudi, ovo je ozbiljan, ozbiljan performans. Znači, ja ću do jednog da sedim i da gledam. I bile su suze radosnice već kad sam došla u hotel Ambasada u Nišu. Ali, mislim, Gaga je jedna jedina. Veruj mi, ja, meni ona u srcu. Znači, bit će suze i navijenje. Da li ćete zajedno otpevati neku pesmu? To neka ostane iznenađenje. Molim te, zato što ja i Gaga i pevamo i plačemo privatno, ma ne mogu da ti objasnim, ona je toliko jedna, a kako ja mogu vama da kažem, veličina prave zvezde je biti obična i jednostavna. A Gaga nikad ne može da bude obična i jednostavna, jer to ne ide uz njen stil i uz karakter, ali ona je žena znana. I onda te ona kupi tim svojim srcem, jer ona, šta treba da se pomogne, kome da pomognem, šta mogu da uradim, šta vam fali? Ona brine o svima, ja kažem, tvoj spektakl, kažem. Ona je primila fanove, ona se slikala sa fanovima, evo, 35 minuta čekaju, ne, na prvom mjestu su ljudi koji vole i poštuju. Kupili su joj odela na poklon, ne znam, nakit, ludilo koliko ljudi vole. Znači, meni je ovo stvarno čast. Ovo treba da se uradi film o turneji, nadam se da je Gaga to organizovala. I cela turneja da se uradi na svim koncertima koliko ljudi zaista nju vole. Mislim, ona je i u Bugarskoj i gde god da napravi koncert. Jedna je Draga. Hvala ti puno, jedno čekam da ti večeras. Hvala i vama, meni je čast. Maja, reci mi, moram da primetim te nokte, je li to neka lila boja, Ramonda? Pa ne, nema veze s tim, neću da pričam o tome, idem da pevam. Hvala.